Zdravo ljudi, ja sam Vuk i danas ćemo da igramo Clash Royale. Nećemo ništa posebno raditi, samo ćemo malo da buđimo trofeje. Odnosno da gubimo. Idemo, počnemo na prvo šest. Idemo pravu bitku. Idemo. Odlično. Evo, molim te mi pričaju gluposti plašišne. Idemo Ice Viza. Upravo zato smo baš ili Ice Viza. Vojne! Šta mu je? Pozdravi Majka. Idemo dalje. Zato sam prošli video rekao da ne idete direktno na King Tower, ali sam ga dovoljno uštetio i da možemo to da uradimo. O ne. O ne. O ne, o ne, o ne, o ne, o ne, o ne, ovo je loše. O ne. To je djelo. Što će ti posjetimo njih? Ako ovi zakažu. A sigurno ću zakazati. Zato je dobro imati neki spell. Zbog ovakvog se okreva. Ajmo, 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 go, go, Arthur. Jao, dođemo, ali ti na peku. Samo na pana. Da li je moguće? Nije. A, nema veze. A sigurno će ovo biti nerešeno. Moram dobiti neki spell deck. Pod hitno. Taj zep će biti zep. Motit ćemo ga... Ha! Oni mi ništa ne trebaju. Idemo ponovo. O, do đavola!
Kako mrzim kada ovo uradi. Prokleta veštica. Pokažem ću vas jediliku. Odavno nismo koristili 5 koji idemo malo. Vađi. Ja mi izbaciti. Znao sam da ga prokletu vešticu moram da izbaciti. A da i ona neće biti pisao. Da ne vjerujem ovo. O, djavola. Gubim ovu bitku, to nisam imala nešto izve. Idemo. A ipak me neću pobediti. I doviđenja. Pobjeda. I to je to bilo za danas. Pridružite se našim sljedećem koji tu još malo ćemo buđiti trofeje. I to je to. Ako vam se video dopao, lajkujte nas i ako želite još subscribe-ujte. Pozdrav!